kao gorca. Mislim da je to ovo što ljudi zove pošten, iskren odnos prema detetu. I negde se čulo oko te reči neutralnost koju smo svi u knjigama na jedan način naučili. Ljilja je otvorila sesiju time što je rekla mi nismo neutralni. Znači, to je priličan zaokret u odnosu na ono što se učilo, a u ovoj oblasti jednostavno druge vrednosti koji su za dete. I zbog toga govorim o tom, sad ne znam, jednom snu ili kako ćemo da nazovemo, ali znači jedno je na koji način izlazim na sa sumnjom ili saznanjem, što kaže zakon, koje nisam prijavila, to je znači jedno, i ja ću možda samo podsjetiti, znači to što mi u knjigama ovde nismo učili da se krši pravilo poverljivosti u 3 slučaja, nego smo naučili u 2 slučaja. To je naš problem. Znači, treći, pored onog pretnje ubistvom, samoubistvo, treći je kada je dete seksualno zlostavljeno, akutna situacija, sada se dešava u toku. Znači, to je treći slučaj kada se krši pravilo poverljivosti. Da li da koliko dugo možemo da se baš malo onako, što klinci kažu, da se izvučemo na to što to nismo tamo nije pisalo, Pa, jedna od ključnih reči ovog našeg razgovora je sigurno pomagač. Meni se čini da pomagači su i institucije i roditelji i na različite načine smo ih već pominjali. I upravo svi smo verovatno prošli nesanice, ali stav prinudne odnocere iziskuje uključivanje pomagača, od kojih je po meni zaista svaka sudska instanca nekakvog otvaranja istine, važno koliko i dobro upotrebljena reč u terapiji, atmosfera i sve ostalo. I ja prosto nemam dilemu koliko je za interes deteta, a njegov interes je zaista najbitniji, važno da budemo njegovi advokati i kad ono ne shvata šta znači upravo ta advokatska funkcija. U tom smislu uvek ću ipak lakše zaspati, čak i ako se dete ne složi, da onaj koji je napravio traumu ima svoj put, jer svaki takav slučaj je model za drugu decu. Mislim, tako razmišljam i prosto prolazila sam kroz tu vrstu razmišljenja i moram biti iskrena i nekad saznavala kod uglavnom odraslih žena za traume. Iako su počinioci traume bili u životnom dobu, da se mogu preduzeti određene radnje protiv njih, vrlo se starala da zajednički donesemo odluku, ali ja malo navijam, što nije baš terapijski. Ali kod deteta moramo imati prosto funkciju advokata žrtve. I možda samo i onaj podsjetnik, ja verujem da svako od nas ovde može da kaže da naravno da ja informišem pacijenta, klijenta, sve aktualne informacije koje su potrebne, da. Neko naše iskustvo u Institucionalnom centru jeste da nekada, bez obzira koji pomagači, koji profila, nisu dovoljno ni informisani šta tačno treba da kažu klijentima. Jedna od stavki, možda samo kao primer, nekad neko kaže, pa ja radim sa odraslima, neće da kaže ništa, neće da prijavi, punoletna je, ništa je tu ne mogu. Naravno da klijent donosi odluke. Međutim, da li smo informisali klijentkinju da onaj period koji je dalje u našem zakonu malo nesrećno je regulisano, a to je zastarevanje, da možda još uvek ima pravo da pokrene krivični postupak. Oni 6 godina od poslednjeg incidenta, kako naš zakon kaže, što kažem, vrlo nesrećno rešeno, ja mislim da u ovom našem sastavu i ne treba da se zadržavamo na tome da kažemo da je 6 godina zaista, mislim, da, što je sramotno, ja bi se isto složila. Znači, tako da mi se čini da li smo mi to zaista rekli? Da uopšte imamo mogućnost? Da li mi znamo da imamo mogućnost? Znači,
im informacija zaista tajna. To je jedno. I drugo mi se čini da oko sudskog postupka, uopšte oko ishoda na sudu, ja neću sada mnogo tu da gnjavim time, ali ponovno počnem neki podsjetnik koji su svi oni faktori koji određuju ozbiljnost traume, gde su i ne znam i kada se dogodilo i prvi incident i uzrast i pol i ko je bio počinilac, odnosno odnos bliskosti sa počiniocem i koje je nasilne seksualne radnje i koja je bila prva reakcija, znači da li uopšte je belodano, nije prva reakcija i onda kažem na toj skali kako se znači reagovalo sa poverenjem ili nepoverenjem, da li je dobijena adekvatna nadajnost psihološka asistencija i na kraju skale stoji da li je postojao ishod na sudu. Znači sve su faktori koji utiču na ozbiljnost traume, a mi kao terapeuti nismo ušli ni u prijavljivanje. Dakle, ta validacija tog iskustva na sudu je zaista vrlo važan faktor za oporavak. I čini mi se da tu negde možda lutamo ili uopšte ozbiljno shvatamo i zbog toga sam ja i zamolila da one koje se pojavljaju na sudu, znači što je negde da, jer ideja je osvojiti taj prostor, ne objašnjavati prevashodno da sudija ne razume. On neće uopšte da razume što nas manje vidi tamo na licu mesta. Znači, ako nas tamo nema, on neko neće moći da menjamo svoju praksu. Da tu mi se čini da su možda još neke iste dileme u mirnom slučaju. Sve ovo čemu su sve kolegnice pričali, da su kolege takođe jeste priču o procesu kroz koji mi prolazimo zajedno sa klijentom. Građenje poverenja, pa dileme u odnosu na to da sad možemo tu nešto da čačkamo, pa možda nema mi to da stabilizujemo. Pa onda dilema o tome koji je reč, ne samo između, recimo, nevladnih organizacija i zdravstva, nego između nas i klijenta, između dece i nas. Šta je uopšte pojam nasilja? Klijenti počeli se brane od te priče o nasilju, srcenje, stalno, kako kažem, to deluje tako da se vrlo često, mislim, mogli bismo sad svaku od tih stvari da elaboriramo koliko hoćete, ali sve u tom čemu smo pričali o, recimo, sistemskom zlostavljanju društva, u celoj toj priči o proceduri, o protokolu, da koliko je taj protokol dovoljno bezbedan ili nije, i s druge strane ne čini ničeg. Dakle, mislim da zaista puno etičkih dilema kroz koje svi prolazimo na ovaj način u ovom i ovom trenutku i zaista je olakšavajuće da govorimo da smo zajedno u tome, da nekako imamo ovakve trenutke kojima možemo da obelodanjujemo, govorimo istine, postavljamo dileme, imamo, grešimo, ispravimo greške i tako dalje. Definitivno jedan proces u kojem mi vjerovatno kao društvo i kao struka prolazimo da učimo kako ćemo s tim. Ja? I hvala u tom smislu na ovom skupu i na prilici da mislite na tamo. Da li ima još neko žele da govorimo o toj dilemi? U uzrastu negde smo više mi odgovorni da preuzmemo inicijativu prijavljivanja, hajde to dete, možda već odrasla osoba, kad može to samo da ulazi uz našu podršku. Nekad sam nesigurna da li je samo punoletno
situacije da to iznesete. Posle 3 meseca, ako i dalje ne možete, a vi trpite sada nasilje, ja ću to morati da uradim, to je moja zakonska obaveza. I ja verujem da kao terapeuti možete da se nećkate i da vam je možda malo neudobna ta situacija, međutim svaki drugi pristup znači da nasilje nastavlja. I ja, drago mi je za Idu koja je spomenula finansijski moment. I verujem da je to biti ili ne biti u privatnoj praksi, imate klijente ili nemate klijente. Previše ste preteći za klijenta sa ovakvom jednom odlukom koja je da li neko spreman. Mislim, čini mi se da svi osjećamo da su tu ovako ide jedna za drugom tačka koja je osetljiva, koja je u stvari u jednom svom procesu stalnog odlučivanja na koji način da se odredimo i ponovo ista stvar da li je to zaista u interesu klijenta to što mi odlučimo. Neću zadati jeste. Dolazi, kad je odrasla po kakvu vrstu pomoći, za kakvu vrstu pomoći se obraća. Da li dolazi po podršku po pitanju osnaživanja i sklanjanja iz situacije nasilja ili dolazi više sa nekim željama da sa sobom radi, na radu na nekom psihološku samorazumenju. To jako zavisi, mislim, stvarno s etičke dileme. Ne bih volao da jedno od tih ostane različene da privatnici to samo zbog pare. To mi se onako... Nije to bilo. Tako da, mislim da su druge finese u pitanju. Ako neko dođe i želi da razume sebe, i ne smete, neki put etička dilema smije da baš upućujem ovog čoveka da radi ono što ja hoćem. Ili što ja mislim da je dobro. Čini mi se da je razlika oko zakonske obaveze prijavljivanja. To nije nešto što na tom nivou je bilo na tom nivou je bilo da li će ostati klijent sa mnom ili će... Ali ako dođe sa tim očekivanjem klijent, znači da radi na sebi, ima neke svoje lične dileme i mi prepoznamo da je ta osoba i žrtva nasilja, da li onda menjamo domen rada? Da li tada, bez obzira, da li tada počinjemo da se bavimo nasiljem iako ona nije došla ili on sa pričom? Tako da je to isto važno da tada iako... Naravno, tu se čak obrnute situacije mogu javiti. Znači, to su osobe koje su jako osetljive, sam na početku mislim rekla, koje su osetljive na doživljaj gubitka empatije i kada niste krivi, to znacima navoda, znate, neko rekao izgubit ćemo klijente, meni su to često osobe koje menjaju terapiju. Znate, i često prvi put, na primjer, ja znam neke primjere, zbog otkazivanja seansa, koliko su osetljivi da to dožive kao razumevanje, kao odbacivanje, promene terapeuta. Sa drugim terapeutom može se desi reaktivacija i retraumatizacija i seksualizacija ovdje. To su opasne situacije za nas. To je moja dilema, da ja ne ponovim traumu, a s druge strane znam da moram da radim s tim. Kako da radim s tim, a da ne bude... To primum na nacere svakako da stoji, ali neki put moramo biti spremni i na teške situacije. I da bude teže, i da čujemo od drugog da mu nešto ne ubija, i da nam prekine neki rad, da kaže neću idem dalje. Mislim, to su sve neke dileme, a ja mislim baš bi bilo dogodje, ali ne, moram to da ispuštam i mislim da se tako nekako, možda sam pogrešno shvaćala u tom jeziku, ja sam pomenula taj psihijatrijski jezik koji je meni potpuno stran. Ja s tim inače ne radim, upravo zato što mislim da puno ima stručnjaka koji nailaze na te, kako se uče jednog, a ne mislim na dinamiku izda, upravo zbog toga. I mislim da glavni problem traume jeste da se govori različitim jezicima, jezik deteta i jezik odrasla. Ono što i konfuzija, pa to se ponavlja, to je repeticija onda. Čim govori jezikom deteta, jezikom profesionalnog odrasla, to treba sa... Postoji problem u instituciji gde recimo se neko odvaži da prijavi, da se onda obruše na njega i kažu šta si nas provalio. Tako da i taj deo postoji, znači odgovornosti toga. Ja bih samo još jednu stvar izvukla, da prosto ne tužno ne kažem, a to su mediji. Mediji način na koji tretiraju ovo i mi kolege koje znamo sve od toga zašto vas
dileme na nekog drugog, dakle, zakon je to regulisao. Ja sam u toj formi to učinila. Ali taj neki eventualno forenzički